Zahvaljujući hitu Žena od Sultana, koji je postao jedna od najslušanijih pesama, ali jedan od najpretraživanijih pojmova u Srbiji i regionu, moja gošća postala je jedna od najtraženijih pevačica mlađe generacije. Ceo Balkan, mogu tako slobodno da kažem, poludeo je za ovom pesmom, ali i za njom. Pretpostavljate da u narednim minutima razgovaram sa Tijanom Milentijević, poznatijom kao Tijana M. Tijana, dobrodošla u Puls Srbije. Hvala. I mogu slobodno kažem, dobrodošla Ženo od Sultana. Jel tu ne bih pogrešio kad bih to rekao? Sigurno ne, svi me sada već tako zovu. Evo, ti si za kratko vreme postala veoma popularna. Za tebe se znalo naravno i pre ove pesme, ali mnogo manje. I ova pesma te je negde vinula u sam vrh domaće muzičke scene. Pa zapravo, kako je Žena od Sultana došla do tebe? Pa sasvim slučajno, mene je nazvao moj sadašnji producent Šaran i rekao mi je da ima predlog, pošto smo se mi tada znali možda samo iz viđenja, par puta smo se sretali, da ima predlog i da ima ideju da ja snimim jednu pesmu i spot iza čega će on da stoji. I ja sam rekla, naravno, možemo da se vidimo, da ja poslušam pesmu, ako se meni to dopada, to je to. Svakako sam za saradnju. I pesma mi se dopala na prvo slušanje. Tako da, eto, super. Čim sam čula muziku, kupilo me to bukvalno, onda još i tekst na to sve. Super. Baš je drugačije i od svih ostalih pesama danas. U kom smislu drugačije? To je neki melos, da kažemo, bugarski melos i zvuk, koji je itekako popularan, naravno, u Bugarskoj, ali i itekako slušan u Srbiji. Mislim da je to ranije bilo kod nas. Bilo je dosta takvih pesama, ali onda se malo zaboravilo. Više su izlazile neke malo drugačije pesme i ja sam nekako sada vratila na ono staro. Mislim da je to ljudima falilo onako pravog pevanja i prave muzike. Tako da mislim da je iz tog razloga i prošlo, a i sam tekst i spot se razlikuju dosta od svih koji su u skorije vreme izlazili. Jel podsjećaju malo na one bugarske, bugarska muzička scena i njihovi izvođači te kako ulažu taj vizualni moment i meni se čini da podsjeća malo na te bugarske spotove, ali produkcijski to vrhunski. Pa vrlo je moguće. Ja lično nisam pogledala možda neki veliki broj njihovih spotova. Konkretno ovaj spot Galenin je potpuno drugačiji fazon od mojeg, zato što je i tekst skroz drugačiji. Mi smo imali neku nameru da je to radnja spota prati taj tekst, da to bude slično. Bez reči da objasnimo celu situaciju i uspeli smo u tome. Ispalo je onako baš filmski. I pesma je postigla neverovatan uspeh za kratko vreme. Objavljena je negde 1. jula, čini mi se, na YouTube-u. I evo, ja danas pogledao 39 miliona pregleda. Neverovatno slušana pesma. Da li si očekivala takvu reakciju negde? Iskreno, očekivala sam da će biti uspeha. Mislim, to je onako, obzirom na tim sa kojim sarađujem, moralo je nešto da se desi. Ali niko od nas nije mogao da se nada da je to ja kao nova, mogu tako da kažem slobodno, ljudima možda i nepoznata. Da će takav bum da se napravi i toliki broj pregleda za tako kratko vreme, niko nije mogao da očekuje, tako da smo svi pozitivno iznenađeni i srećni i to nam je neki vetar u leđe za dalje. E sad, za tvoj uspeh je zaslužna, nju nismo pomenuli, jedna naša domaća muzička zvezda, pevačica Slađa Allegro, koja je zapravo odbila u pesmu, njoj je bila pesma ponuđena, a onda je pesma našla svoj put, odnosno put do tebe i evo, postala hit. Nije kome rečeno, nego kome je suđeno. Pa da. Ona je odbila tu pesmu iz razloga što je mislila da nije možda za nju sam tekst i cijela ta priča, da ona je smatrala to treba da snimi neko mlađi. I mislim da je bila u pravu. Pesma je došla kod mene i prošla je i prihvaćena je najbolje moguće. Naravno, ima i negativnih komentara, ali dobro. Bitno da je većina pozitivna. E sad, ti si bila učesnik više muzičkih takmičenja, postizala određene rezultate, ali negde te ti rezultati opet nisu, iako su bili dobri, vinuli, da kažem, u nebesa. Evo, što je sada, recimo, radila pesma? Došlo je tvojih 5 minuta i sad meni se čini da ti tvojih 5 minuta koristiš na pravi način. Tako što imaš sve veći broj pratilaca na Instagramu, tako što postavljaš fotografije koje su provokativne i izazovne i dosta ulažeš u taj neki vizualni moment. Evo i to sada možemo da vidimo. Hvala. Pa, jel koristiš na pravi način tih svojih 5 minuta sada? Pa, mislim da da. Trudim se stvarno da vodim računa o tom nekom fizičkom izgledu, kako ću, gde da se pojavljujem. Mislim da je to jako bitno u ovom trenutku. Naravno i slike i održavanje Instagram profila. To je nešto što je danas jako bitno. Mislim, tu se nekako sve vrti. Mislim da je Instagram i te društvene mreže nekako danas najbolja reklama. Svi to prate i svi to gledaju šta se dešava. To je možda najbolji mediji sada. Svi mediji su tu prisutni, dalje postoje. Svi su tu i svi tu sve vide i prate. Tako da, eto, to je najbolje. Možda najbolje u ovom trenutku.
Pa da, i to moram da održavam i da vodim računa za ljude koji me vole i podržavaju i prate da uvek izbacujem nešto novo jer ih sigurno zanima šta ja radim, gde se krećem i tako to, tako da eto. E sad, kad smo već pomenuli Ženu od sultana, apsolutni hit na Balkanu, i kad govorim uopšte o sultanu, nameće se pitanje da li ti imaš sultana i evo ja se sad ovde nudim, ako je odgovor negativan, da ja budem tvoj sultan, ako je to moguće. O Bože, sad mi je malo i neprijatno. Ne, nemam. Trenutno sam slobodna i posvetila sam svu energiju ka karijeri i tome što me tek čeka, tek je krenulo. Tako da koristim tih svojih 5 minuta, kako si ti već rekao, i slobodna sam. A za sultana ima vremena, bit će sigurno. Ili bi možda odabrala mene da budem tvoj sultan? Jaoj. Pa nemoj sad da me dovodiš u tu situaciju. Čekaj, mediji te povezuju sa muzičarem Miša Koljenović. Ili si i dalje u vezi sa njim ili ne? Ne, mi smo podlači kroz medijske natpise. Odličnim odnosima. Bili smo zajedno jako dugo, ali i dalje smo tu zajedno, ponekad i čak radimo, sviramo zajedno, tako da, eto, super smo odnosi. I da li publika u skorije vreme možda očekuje neki novi hit, neku novu pesmu, možda koja podseća na Ženu od sultana ili možda neki drugačiji muzički pravac? Nova pesma će sigurno biti do nove godine, tako da, eto, vidjet ćemo, mi spremamo sada, radimo punom parom koliko je moguće zbog ove situacije sa koronavirusom, ali svi se nadamo da će to što pre da se završi i da se svi vratimo onako u normalan život i sve što je bilo pre cijela ova situacija. I samo kratko, informaciju koju imam je da si već zakazala nastupe u Americi, čini mi se. Je li ima? Je li to tačno? Pa trenutno nisu konkretno zakazani, ali su nam ponudili američku turneju, tako da još uvek to razmatramo, kada će se ići, da li će se ići, da li ćemo to uspeti da uklopimo, izvedemo, zato što treba svi da idemo. Pa ćemo vidjeti još uvek, ali je u planu svakako. A negdje publika da te vidi u Srbiji, Beogradu, ima mesta tome? U neko skori vreme, ako se epidemiološka situacija poboljša? Ništa unapred sada ne bih najavljivala. Nastupi su polako krenuli i evo, sada smo u Austriji u petak. Tako da, eto, lagano smo krenuli i ovdje pomalo radimo, malo Bosna. I samo to kratko, pošto nemamo puno, tačnije mnogo vremena, ja bih još što da te pitam, ali nemamo vremena. Samo kako funkcionišu, kako izgledaju nastupi? Čuli smo ovih dana negativne kritike na račun tvojih kolega koji nastupaju, zato što je veliki broj ljudi prisutan u tom zatvorenom prostoru. Da li se poštuju te propisane mere? Do sada gde sam ja pevala, uglavnom su imali broj ljudi određen koji smeju da prime i uglavnom je bilo na otvorenom. Tako da je to što se mojih nastupa tiče, mislim da to još uvek nije prekršeno. E sada ne znam, svako zna, mislim, najbolje kako sme i koliko ljudi sme da primi u svoj lokal ili šta već. Tako da ja se time ne bavim ništa posebno. Samo radiš svoj posao. Naravno, ako su me pozvali, ja sam tu da odradim svoj deo posla i to je to. Hvala ti mnogo na gostovanju i bit će mi zadovoljstvo da još koji put razgovaram. Želim ti mnogo uspeha u daljem radu. Hvala vama puno.